77 300 300, a gosti večeras jesu Ana Ćurčić, Zorica Marković i Ivan Marinković. Pre nego što nastavimo, zamolio bih vas da pošaljemo za Anin život 1321 na 3030 i takođe jedna velika molba, eto, lično od mene, za Kostin napredak, da Kosti bude bolje. 1331 3030, to je dečak koji mi je, nažalost, on je prvi u svetu kojim je dijagnostifikovana jedna određena bolest. Više o tome možete da vidite na sajtu Budi human. Dakle, za Kostin napredak 1331 na 3030. Pre nego što uključimo narednog pozivaoca, Darko, idemo na Twitter. Izvini, molim te, samo da zoomira kamera ovo. Molim te. Što imaš potrebu u emisiji Upoznajte parove, da mi kar, da stojiš, ajde. Zoomiraj, molim te. Razbila ga Jelena kao zvečku. Ja, šta ovo priče? A sada smrdi na pivo, pijam kao... Mamučenice, matora, mamučenice, smrdi na pivo. Pa misliš da je opet pio alkohol? Pijam kuko stoka, kakav je. Prošao sada bazdi na pivo, neko ono zaječarsko loše. Ajde, bez evropičku materinu, ajde. E, ovo je super. Zaveži, bre, šarapa, ajde. Okej, ajmo na Twitter. Nemoj da puštam ja snimke kad si bio knjigu i pomoć. Samo da kažem, 714 na 3030 i 1437 na 3030. Pozdrav na Makedoniju, za ovako lepu kosu, ljubi vas Zorka i za moju braću Rome. I za Sarajevo imamo tamo u Kotar Hečo nastupe za mog brata Tonija, najboljeg menadžera. Spremamo nove pesme, tri pesme nove i vozi Miško belu limuzinu. Imam turneju sve do nove godine, Darko. I hvala ti. I vratite onu. Tako je. Ajde sada i Ana da iskoristi. Pecu, slađu, obavezno. Ok, pozdrav za njih. Idemo na Twitter. Komunizam kaže, pitanje za Zoricu. Zašto je sa DJ Tamaris ismevala već korišćeni parfem koji joj je Ana poklonila? Nisam ismevala, nego smo se smijali. Zato što ja kada kupim, često se desi da, na primjer, uzmem onaj probni, pa onda kad se prska proba, sve malo nije skroz puna flašica, nego malo je onako potrošeno. Tako nismo se smijali Janinom parfemu, nego to je klasika. Kad god sam kupila i kažem, evo ista stvar, pa smo se smijali tim podvalama parfema. Znači, zašto bi se smijala Anina parfema? Okej, Nes kaže, Mukica Tržanka Kulić. Tata na određeno vreme je tako željen za drugarske interakcije tipa rumunski student sa pivskim stomakom i facom kao kravlja. Dobro, ali ne ide, mislim, ne biva još. Koji je odgovor? Pa... I ako ga imaš, zdravo. Ostavite čovek bez teksta. Milanka kaže, par Ćurčić Slavnić su najveći prevaranti krimi par veka od svih reality programa kod nas. A Zlorka, koja na kraju reality je priznaje da je prijateljica sa Bulićem i da nije znala za Anu i da je ova slučajno nju izabrala, je ludilo mozga. Računali su na to prvo mesto. Da, naravno. Što se mene tiče, ja nisam znala da su Aca i Ana bili zajedno. To sam saznala u zadruzi. Ako ne zna Acu Bulića, čoveka, gospodina, genijalca, dolazi je u sve moje restorane, gospodski bio i dočekan i tako se i ponaša. Iako je prijatelj, prijatelj, uvijek ja sam to 100 puta rekla. Čoveku ga jako poštujem i cenim. Tako da prosto nisam znala stvarno da su bili on i Ana skupa dok nismo u zadruzi počeli tu priču. Kaže, ja sam tvoja noćna mora. Pitanje za Anu. Da li poznaješ jednu ženu koja ima manje samopoštovanja i dostojanstva od tebe? Da li ti toliko sebe mrziš i zašto? A, pa to je već dublje pitanje vezano za samopoštovanje. Samopoštovanje i... I dostojanstvo. Da, to je nešto na čemu osoba sa kojom sam živjela, žene koje su to proživjele, mogu vrlo lako da se pronađu i mogu Darko da ti sad kažem da imam preko 100, ne znam koliko poruka imam, žena koje su ove sezone gledale Zadrugu 6, 95% žena je onih koje nisu gledale reality. Ali su se pronašle u mojoj priči i tekako. Tako da dostojanstvo, samopoštovanje i sve ono što ste videli u meni je nešto što osoba kao Zvezdan Slavnić, a te žene će to shvatiti. Ja ne mogu da očekujem od drugih ljudi koji to nisu doživjeli da me razumeju. Ja ih zbog toga zaista ne krivim. Jer mogu da se osjećaju ili ne se osjećaju da misle da sam folirant. To je nešto što se godinama ruši u ženi. Bukvalno dolazite u stanje jedne krpe gde nemate...
I potrebno je vreme, pretpostavljam, da se to ponovo izgradi. Tako je, Darko, pa samopouzdanje se gradi i godinama, ali godinama se i ruši. Ja mogu da ga imam trenutno, ali ja nad svemu tome, jedini identitet koji jesam sačuvala je da sam majka Ive i Luke, što sam i rekla, i da sam žena borac koji radi. Sve drugo kao žena u mene je on uništio. I to se jasno vidi. Svemirske ljubavi kaže, Zorici Marković, da li misliš da si bila dvolično u druženju istovremeno sa Anom i Zvezdanom? Njemu si bila kao druga majka, a sa Anom kao da si joj starija sestra. Da li je to kontradiktorno ili ipak ne? Pa može da gleda, naravno, kako god ko hoće. Jasna je stvar. Ja sa Zvezdanom, pre nego što ću naučiti, imala sam odličan odnos. Sa drugarski nismo se družili. Ja poslije da odgovorim na to pitanje. Nije me gledao kao majku, rekao je da ga posjećam na njegovu slavicu. Čovek me nikada nije uvredio, ni ja njega. Kada je Ana ušla, i jedno i drugo, ja sam to 100 puta izjavila, rekli su da mogu da komuniciram i ja i sa Anom, a i on mi je govorio stalno budi uz Anu, tako da ja nisam imala ni jednog trenutka dilemu da niti je se dovedla u pitanje, sa njom sam se družila, sa njim sam imala vrlo korektan za drugarski odnos i to je to, ne smatram ja da je to dvoličnost. Tako da, mislim, možda čovek shvati kako hoće. Da, to ti je Ana rekla u ovom dosnim. A što se tebe tiče, nadam se da si konačno, pozivate Kristijan Golubović i konačno si kupio ove sači kupatilo, ako uopšte znaš šta je to. I pozdrav za Makedoniju najboljeg frizera na svetu, Dare, ako je danas došao u 6.11, radio i sa čitavo Skopilje, dolazim kod vas, genijalci, Dior za Milicu. Evo, fino ću. Cena ti se vidi, Ana. Zorica je imala dvostruku igru, to je Ana potvrdila u ovom snimku s polja. Dakle, Zorica je igrala, samo tu Zvezdan bio najpametniji. Zorica je igrala igru sa Zvezdanom, koju je on prihvatio. Gde je Zvezdanu trebala informacija od Zorice šta Ana priča. Nikada nisam prenala. Da, da, kako ne. Nikada nisam prenala. Samo Zorica je toliko kvarna. Mislim, svaku rečenicu sam prenala. Ljudi, da li ja mogu nešto večeras da kažem? Ne možeš. Samo se ne dolazi. Ja čutim dok vi pričate. Šta je ovo gornji dom, bre? Šta je, bre, gornji dom, alo? O tiho, gornji dom. Ajde, bre, sedi tu, čuti, ti si ženo mrzac. Pa ja sedi, bre, alo, teleća glavo. Ti si ženo mrzac. Ma tišina, bre. Pa tišina, telo će glavati. Tišina, društvo, starci poraša. Pojente je da ne možete da čujete što je istina. Ali ja sam mislio da može. Pa nema realnost. Znaš ko je realnost? Da se nadglašavamo. Ne, muškarci super. Zvezdan je bio... Koji? Kako se muškarci ponašaju prema dve žene? Pozdrav za Kristijana Golubovića, konobar, donesi mu jedno pivo. Izvoli, kako se ja ponašam prema ženama? Donesi mu jedno pivo, konobar. Čist primer kako se ponašaju prema dve žene. Vi ste za mene reality učesnice. Ne, mi smo osobi ljudi. Ti si žena koja je varala svog muža, kog je istog tužila da je varao. Ti si jedno zlo, žena neostvarena od 20 godina koja pokušava ponovo da se vrati na estradnu scenu. Idemo dalje, izvolite. Ivke, pašće se. Šta je tebe se ti? Ma šta? Mirno spavaj dano, sve se tebe se ti. Zorica Marković, može samo ovo kao. Pa kad se sjetiš kurca moga i kad se sjetiš kurca od jebača koji su te jebali, klinci, pa da. Nema što da kažem. Normalno da razgovaramo. Nema to. Pa jebo je Stojković mali, jebali je svi. Eto, Darko, ti si primer muškarca kako treba da se ponaša prema ženama. Ljudi, kako da pričam s njom? A ovo je primer... Druže, žena se slikala u paparazzo, lomu sela u djepe, da je jebo. Šta ja da pričam? Jesam ja... Smrdiš na pivo, odmahni se. Na pivo. Koje pivo, druže? Pa koje pivo, druže? Beži, jeftin parfem i pivo. A jeftin parfem, to je ovaj arapski. Pivo, jeftin parfem, povrat peću. Slušaj, babo, nema više za jebancije, babo. Šta? Nema potrebe, vrati se. Sa tim jeftinim giljama, brate, za buvljaka. Ajde, pusti Ivana da odgovori. Daj, pustite me da odgovorim. Ajde, vozi, vozi, vozi. Šta si da kažem? Ti si rekao da je Ana videla dok je bila napolju, dok nije ušla zadrugu, da Zorica igra dvostruku igru. Naravno. Samo neće još to da prizna.
Ko si da me osvetiš? Zato što još u toku narod pita. A ti si došao da me osvetiš? E pa drago mi. Odavno ti sam vidjela pijeno... Ne možeš da se pomeri sa činjenicama koje je napolju... Ja može ovaj da se izniči konačno da ovu galku? Znači kruže internetom i to svoje tvoje kontravitornosti. Ja mislim kada biste jedni druge pustili da... Ne može. Da odgovore na pitanje, da se saslušate, ne biste morali jedni drugima da upadate u reč. Ne može. Prosto i jednostavno, ali... Na pijanko pička, bre. Ponovo, bre, u drajzera, ajde, bre. Smrdiš na pivo, kako te nije jasno? Ajde, vozi. Sikter. Izvolite, Twitter. Smrdiš na balegu, druže. Pa ja sam... Idi ti teleću u glavu, budalo. Ja sam seosko dete, ponosim se i na kravu, i na tele. Budaletino jedno. Ali ti si jedna onako ružna, kravlja, vagina. Šta sam da vam? Ma moram ovo da ti pokažem. Ma da, ma da. Je li vezano za Anu, za Zoricu, za Zavrugu? Ja vezano za mene. Za Zorku Kravicu. Ma da. Za Zorku Kravicu. Čekaj, da li si se ti pripremio sa nekim dokaznim materijalom ili ti šalju ljudi? Dobro, Instagram verujem da je puni i Zorici i Ani, kao što i meni i tebi, naravno. Pa sad ćemo da vidimo debu moju, debu moju. A kada nešto kaže Ivan Marinković, kakvu onda sliku treba da imamo? Koju sliku? Pa ko njega sluša, bre? Ko njega sluša? Pa slušaju ga gledalci. Pa slušaju ga gledalci. Pijandura jedna. Pijandura jedna, kaki tamo gde mu dete. Pijandura ti sin, bre, one sa onom kapicom, bre, budaletino jedna. Idete, šta cokiš ti? Vređaš sina, ja? Da, cokiš, da. Pijandura ti sin, znam ga da je pijandura ozbiljna. Pa zato si vidi kakav si otic kad možda vređaš tuđu deću. Kaka si ti majka? Dobro, dobro. Kaka si ti majka? Ja sam savršena majka. Nisi savršena. Savršena. Koja majka savršena istetovira ime svog mučitelja? Šta mi je sin? Tvoja čerka istetovirala ili sin? Ko ti istetovira svog mučitelja? Koga lažeš bi ti? Koga lažeš ti? Ti si pričala da te Zvezdan mučio. Mene Zvezdan. Da te vezivo za radijat. Mene Zvezdan nije mučio. Ljudi, prekinimo više sa lažima na televiziji. A ti apeluješ. Prekinimo više sa Anom Ćurčić. Ženo mrzac. Koja... Ne, nisam ja... Ženo mrzac. Ja nikada prema ženama nisam bio nasilan. Ženo mrzac. Ja žene obožavam. Pa kako onda pričaš sa nekim koji mrzac nasilja? Ja sam čovek koji je neodoljiv i neumoljiv. Koga žene vole. Ženo mrzac. A vi ste muško mrzci. A mene koja sam žrtva nasilja praviš. Šta tebe to briga? Jel te tuko? Naravno. Što si ga istetovirala? Šta tebe to briga? Pa kako šta mene briga, ženo? Koga lažeš? Ivana Marinkovića? Zoricu Marković, glava tu spodobu? Koga lažeš? Ja ne lažem. Koga lažeš? Acu Bulića? Acu Bulića? Koji je gospodin čovek koga se ovo igra za... Čija majka, bre, gospodja, čiji otac bio? Ne, ja ću da ti kažem. Ja ću da ti kažem. Evo ja ću da ti kažem. Koga si istetovirala? Što si istetovirala? Na šta smrdim, bre? Smrdiš na balegu, bre, bolestice, jedna bolestna, bre. E, sad ću ovo da ti pokažem, Darko. Pročitaj ovo, molim te. Oće ja? Sram te bilo, bre. Evo ovako. Sa ponašanjem. Evo ovako, dana 29.1.2019. godine. Gdje ono 2019. godine? Naravno, neodređeno vreme. Rekla, a što ti se čerka jebala ko kurvetina zadnja? Ovo su Zoričine reči na sudu. Kome rekla? Ti se baviš 2019. godine. Tvoju čerku spominjem jebala se. Ajmo dalje. Kome rekla? Određene gospođe i zadruge. Pa jeste se jebala. Aha, to je gospođa sudija, verovatno misli na taj. Da li si osuđena? Da li si osuđena? Čekaj, on je stao ovde. Ne, nisi osuđena si. Ne. Osuđena si na 300.000 dinara i 150.000 dinara koje nisi platila 150 dana zatvora. Hoćeš i to da ti pokažem? Popoviću... Koji Popović? Reaguj da je plaćeno, a da ovo je čista laž. Ajde, brebe. Odmahni se, smrdiš, jebote, Darko, daj s kojima se skloni. Smrdi ti balega, duže, u jajincima. Smrdi ti sve ti smrdi, smrdi ti duša, smrdi ti ta kosa, smrdi ti ta glava odvrtna. Ženo mrzac, ja volim ženu. Ženo mrzac, drajzer. Ja volim ženu. Ženo mrzac, drajzer. Drajzer, trudan miš. Ja volim žene. Pička kravlja, ajde beži, vozi, vozi, ajde. Teleća glavo. Uf. Ja bih volio da se ne vređate i da vodite jedan parlamentarni razgovor. Ne, razumem. Pa šta imaš da kažeš? Ajde, beži, bre. Šta će ti kravlja pička šorava, ajde. E, kravlja pička. Hvala ti, brabonci, ajde, čao. Ma vidi. Smrdiš na pivo, brajde, prestani. Znaš šta, sin ti liči na džokeja, ali znaš kog, onog sa divlje zapada. Nemoj sina da mi vređaš, ja ne vređam nikog. Kažem da liči na džokeja. Samo mene, nećeš mi razbiti, ali ću te razbiti ko pičku napolju. Popušiš mi kurac. Ma nemaš ti kurac. Ajmo na naredno uključenje, 07300 našeg broja telefona.